Pa zato što smo dosta išli u jedan smer. Jedan smer će da upropaste u zemlju. Kako nema ko da plati? Pa ima da plati, vidiš da čitava vlada prosi po svetu za čitav mandat, jesi? Da ideš za Beograd i da pričaš ako ima kome da se priča. Međutim, izgleda nema. Tunje tjeta i pušti me na miru, molim te da mu, ja rečem stav za Beograd. Kad ga nema ni u Beograd, kako da ga ja rečem? I otkud nama stav? Kad mi 40 godina stalno dajemo podršku nekome. Neki nedorečeni, nerazvijeni, nerazvrstani, neiskazani, bolesni, ne znam, stalno dajemo pod, u Albaniju podršku, oni nama držku. Molim te, posle rata smo im dali dva školska aviona iz pomoć ovako. Sutra dan hteli da nas napadnu sa njima. Jesu. Sad se ova pruga snova uopšte ne zove B, nego se zove B, da. Ma nije Beda, čoveče, nego Beograd Drač. Drač je velika albanska luka, pored Bara. A to je jedinstven slučaj na svetu da konkurišemo našim lukama preko inostranstva o našem trošku. To nema nikde sim kod nas. Međutim, oni tamo znaju šta hoće. Ja sam ovde slušao 8. kongres albanske partije rada, molim te, tu sam slušao. U istu ovu sobu. Puna mi je kuća bila, Srbi, Crnogorci, Albanci, Turci, omladine, svi što živimo zajednički u komšiluk. Došli kod meni, moja čerka ne zmija kući. Nije tada počela još da se ponašam. Ja kažem, ne zmija dušo, molite tvoj tata. Ajmo, molim te da fatamo neku našu stanicu. Da čujemo šta mi njima mislimo kad oni nama uvek isto misle. Međutim, nijednu našu stanicu na Kosovo ne možeš da čuješ. Iako posle SRNS treba da se informišemo kod nas. Ni jednu stanicu ne može. Bolje se čuje Tirana u Prištinu nego Priština u Prištinu. Skoplje ne razumem, neću da ga fatam. Beograd daleko ne mogu ni da ga čujem. Ja kažem da fatam ovaj Radio Titograd, oni su tu najbliže. Međutim, Radio Titograd ne možeš da čuješ ako ne dođeš lično pod prozor. A inače ti Crnogorca kojeg ne slušaš, onda oni tuku, jesu? Ovaj Zagreb, ko da i ne fatam, Ljubljana ko tuđa stanica, ova Sarajevo ima svoj program, a Novi Sad ima frekvencije tačno koliko mu treba, znaš. Ja uključim televizor, drugi kanal, da gledam hit paradu, kad tamo glavni hit na drugi kanal, molim te, sedi Enver Hođa na kaučuku lutka. Pizdali mu materina, iako mi nešto lično dođe. Jer on mi je udesio čerku, jesam joj. Njegova varijanta, jeze. A lepo se vidi, naš albanski program kod nas je tako dobro vidi, to su mi Crnogorci dali kanal, da se ubace programski sad, da gradimo svima bratstvo jedinstvo kad ne možemo sa nama, jeze. Sad ne možemo da ga izbacimo nikako tamo, kaže. A onda ustane Hođa i kaže, mi smo čvrsto odlučili na kongresu partije rada da pravimo veliku Albaniju. Jeze. Da fatamo ovo Skadarsko jezero sa širom okolinom, da nam ovi Crnogorci ništa ne smetaju. Pa im se prebacimo pored mora gore na Cetinje, pa cepamo, molim te, muzeje, galerije, biljardu i mauzolej sa Njegošćem ćete im uzmem jer gošće izdržavaju. Onda se prebace ovamo na Nikšić, međutim Nikšić neće ni oni da uzmu. Pa boji se Hođa da mu se deca ne pokvare u školski centar na usmerenje. Da budu, mislim, ova milicija da bacaju višak svoga naroda ovako ni za stranu, Crnogorci, jasno. Pa kažem, kad je u krizi višak, oni bace ovako, jesu. A zakače malo ove Hrvate i Bosance za svaki slučaj sleđa, pa se prebace ovamo kod vas, pa vama cepaju najviše pola Srbije. Šumadiju gotovo celu Kosovo kompleta. Iako je to vaša velika tradicija, tu da se kao šeta puno carica milicija i tako dalje. Od Makedonije fata koliko mu najviše odgovara i od Makedonije svak fata koliko kom odgovara. I kad to sve lepo čovjek napravi, uzme, molim te, zastavu od Velike Albanije i stavi ovako na vrh da se zna za sva vremena šta je Veliko Albansko na Balkanu. Jest. Mislite vi da neko u moju kuću protestuje što on pravi svoju zemlju od naše zemlje? Bože, sačuvaj. Niko ništa.
Srbi, Crnogorci, Albanci, Turci, omladina, niko ništa. Ko da se nas ne tiče? Samo se digne ovako jedan slučajno i kaže, pa dobro, zašto taj hođa neće ništa da uzme, molim te? Slovencima toga muče. Onda se digne drugi iste pameti i kaže, neka njemu Slovenci lepo daju trst. Kad se pomenu trst, skoči naša omladina, mi damo trst. Trst je naš. Ja kažem, pa dobro, zašto ne date trst? A gde ćemo da kupujemo lije kuper? Jebem ti takvu mladinu, podla nam domovine, falji za lije kuper, će svi da izginu. Kad to čuje moja čerka, ne zmija da niko nema stav, otvori vrata, kaže, Srbi, Crnogorci, mrš na polje. Iz moje kuće za sva vremena. Ja kažem, dete, zašto mi teraš prijatelje iz kuće? Preko 100 godina, možda i više, ja nisam čitao sve knjige, molim. Takvi prijatelji koji nemaju stav nisu potrebni. Jer Enver Hođa ima stav. On je zapeo 40 godina da nam nešto uzmem, na kraju će to da dobije, mi nemamo uopšte stav da mu ne damo. Ja kažem, slušaj, dete, ako ti tako nastaviš, ja ću da te prebacim u taj hođin socijalizam. Tamo nema Filips, nego sve direktno. A ako ti je palo na pamet da susrećeš, ima da fataš naš čovek, ima da biraš. Ima Srbin, ima Crnogorac, ima Bosanac, ima Slovenac, ima Bugarin, ima Turčin, ima Rus naš čovek. U ovoj zemlji ima što nigde nema. Sve moj do mojega, ja znam. Kaže, nijedan naš čovek neću da fatam. Zašto? Kaže, zato jer nemaju stav. Otkud znaš? Pa evo, gledaj, svake noći postoji na jugoslovensku televizor neka specijalna zajednička jugoslovenska emisija. A u stvari nema ništa zajedničko. Svaki ima svoje mišljenje. I kaže, uključi tu emisiju ako neko u ovoj zemlji bude imao stav za mene i za ovu zemlju, ja ga odmah fatam. Ja odmah fatam olovku i pišem ko šta pričam. Prvi se pojavi, molim te, Slovenac. Slovenac kaže, tovarišice i tovariši i tako dalje. Među nama su velike razlike. Mi radimo na kompjutere, a vi još na komuniste. I mi smo Slovenci jako tragičan narod zbog svega toga, što se nalazimo sa vama. Živimo u 3-4 države, ne znamo gde nam je bolje, gde nam je gore. Jugoslaviju ne pominje i počne da plaće. Ja kažem, pa dobro, Slovena, zašto toliko plaćeš, nisi sve izdao, tek si tako posao, to nije sad, mislim. Mislim, sad će da izdaju svoje pare, mislim i slično, jesu. Kaže, ako je ta Jugoslavija naša domovina, kao što se priča, ona treba nas Slovenca da zaduži više nego sve vas ostale, da bi mi nju toliko voljeli. Ja kažem, što se tiče nas ostalih, ona nas je zadužila, ne možda vratimo dok smo živi. Ako nećeš da podelimo tu ljubav. Ja zovnem čerku, kažem, ne zmija dušo, zašto ti lažeš svog oca da Slovenac ne zna šta hoće? Nisam ja tako rekla. Slovenac samo mene neće. Njemu su, kaže, dosta ovi Bosanci. Dobro, ja kažem, nije sva sreća u te Slovence, ima još 5-6-7 kandidata, pa će nekoga da usrećemo za sva vremena. Dok se pojavi, molim te, znaš ko se pojavi? Bosanac. Otkud taj na drugom mestu, to niko živ ne zna. Međutim, njemu je sve bez pokrića, pa i ta lokacija, znaš. Bosanac odmah na početku kaže, ja ništa ne znam. Ali molim te obavezno pomene olimpijadu. 2-3 puta. I ovaj glavni šok što je skočio najviše u istoriji čovječanstva. Po tome smušljivu, molim te, u svetske knjige, jeste. Ovaj glavni šok što je skočio najviše s olimpijade, pravo na državu. Kako zove se ovaj? Molim. Mislim, to si ti rekao, nisam ja, molim te, nisam. Jeste, taj čovek. Ja kažem svaka čast šok olimpijac, ja nisam znao da može tako dugo da...
To je sad najnovija olimpijska disciplina kod nas. Skakanje na državu, jesam. Ja kažem, evo ti dete, pa fataj tu neki bosanski slučaj. Kažem, ne misliš valjda ovaj, ma kažem, Bože, sačuvaj. Takvi slučaj imamo u Bosni koliko hoćeš, biraj neki drugi slučaj. Kažem, neće nijedan velik, kad su onako udesili Slovence, možeš misliš šta mogu Bosanci nama da čine, jesam. Ja kažem, preskoči. I oni preskaču koga stignu. I nije sva sreća u tu olimpijadu, kad je bila nedavno univerzijada, pa smo tu mogli nekoga da uhvatimo da smo bili svjestani elemenata. A jeste, i to isto međunarodni slučaj, jel tačno? Dok se, molim te, pojavi Hrvat, taj ništa ne priča, samo jedna reč. Kaj je ko zriktal, to neka drži! Ja skočim i kažem, fataj brata Hrvata. Kaže, zašto? Kažem, zato, jer nam daje otvornu podršku. A posebno brat Hrvat zna da čuva svoga čoveka. Kaže, kako to misliš? Ja kažem, nemam što da mislim. Gledaj sad samo ovaj Artuković. Kaže, ne razumem. Ja kažem, kako ne razumeš? Jesu li rekli zvanično, braća Hrvati za Artuković? Jesu rekli zvanično? Čovjek je toliko bolestan da ne može da izdrži da ga ubiju dok ne umre. Ja se taman onako malo staložim. Dok se pojavi, znaš kako se pojavi, molim te? Crnogora, stačno. Jesam. Jedan ovako, molim te, lep, visok čovjek što se priča ko lepotisa, jesam. Taj priča zvanično politički, to mu je najsigurnije. Nas kriza jača! Nas kriza sabija da budemo još više zajednički, da vidimo koliko sve ovo može da se izdrži. Ja se okrenem onako u televizor i kažem, slušaj Crnogorac, ma jebem ti krizu koja samo tebe jača, svi ćemo crpiti od nje. Međutim, čovjek ima takvo društveno-političko držanje da te prosto ubedi da ova zemlja bez krize ne može nikako. Ja zovem i kažem, ne zmija dušo, dođe vam. Da fataš Crnogorca. Kažem, on dolazi u obzir, lepota je prolazna. Ja kažem, da fataš Crnogorca kad ti govori otac. Pa zašto? Kažem, zato. Jer Crnogorac je mentalitetski najbliži nama. Kaže, ne dolazi u obzir šta će mi dva mentaliteta. Posle Crnogorca ne sme niko u televizor 10 minuta. Jer molim te, jer njega kriza jača, a ovaj drugi ne zna šta možda mu se desi, ne sme niko da uđe. Ne soše čoveka, ovako. Ja pogledam Makedonac. Nijedna reč, ja onda pojačam ton, ništa. Ja onda ustanem postepeno da ne remetim čoveka. I kažem, ne zmija dušo, dođe vama. Da fataš Makedonca. Kaže, pa zašto da ga fatam? Ja kažem direktno, za komšiluk. Jer kažem, čovjek je tu blizu, ništa ne priča, neće da ti smeta. Kaže, taj ništa ne priča, mi mnogo smeta. Jer za njega Jugoslavija priča. Makedonca Jugoslavija brani, a on se jedini brani od nas. Kako da ga fatam?
Ja kažem, ako sudar za njega, ko da se nisi ni udala, mislim, kad je tako blizu. Ne dolazi u obzir, kaže, po našem ustavu svaki prisilan brak je ništavan. Makedonac i dalje trese na istom mjestu. Dok molim te, naiđe ovaj što mu se najviše žuri, kako zove čovjek? Lala, tako. Jesam, Lala naiđe. On protera Makedonca, znaš ko da nije uopšte tu bio. I Lala zvanično kaže, nama su Mađari jako blizu, a i ovi Srbi nisu tako daleko. Hrvati ko naši ljudi, Bosanci preko Save, Slovenci tamo, Makedonci namo, Crnogorci, dovde. Ali, kaže, u ovoj zemlji jedino Šiptari na svoje mesto. Ja kažem, dete, kapariši Lalu odmah. Kaže, tako smo zacrtali, tako se ponašamo, tako treba da bude. Ja kažem, sad ga ufati. Kaže, zašto da fatam Lalu? Direktno za ustav. Jer Lala se ponaša tačno po ustavu. Prvi stav, svak za sebe. Kaže, tata, ako ja njega fatam za taj stav, onda ja nema što da mislim. Zašto god fataš Lalu, ima da misliš? Pa zašto? Zašto? Zato, kažem, što Lala ima jedan jako sličan interes nama. Pa ko će da izdrži u ovoj zemlji dva Kosova na jednu Srbiju? Osto samo jedan čovjek, ja ne mogu dete da usrećem. Znaš ko osto? Znaš ko osto? Srbin Tašo, kako je taj Srbin veliki diplomata, vas da mu nanu jebem? On priča ko da se njega ništa ne tiče. I Srbin za sve ima opravdanje. Kaže, Srbin ceo razvijen, sve se okliznuo i pao u jednom jako klizavom materijalu. I kaže, kad se tako razvijen, sve okliznuo i pao u tom materijalu, potpuno je logično da mi što smo u razvoj, padnemo na isto mesto. Sad se razvijen svet vadi preko naših leđa, ali nama neće, kaže, niko da pruži ruku. Ma kaže, oni bi nama pružili, ali mnogo se osjeća na onaj materijal. Ja. Ja kažem, evo ti dete na kraju pa ufati svoga čovjeka. Neću da se lepim. Ja. I kako da ga fatam, nijedan osto nije na Kosovo, svaki pobeg u Srbiju. A u Srbiju neću da idem, ne znam ćirilic i neću da učim. I čitavo vreme dok priča Srbini, za njega uskače jedan i viče Jugo, Jugo, ja mislim, reklama Kragujevac. Uskoči čovek u televizor, kaže Jugosloven. Ali reporter veli, pa šta hoćeš? Pa ništa, samo da rečem jugoslovensko svoje mišljenje. Kaže, druže, kolega, ako si Jugosloven, izvolite na polje. Jer ovo je emisija, svak ima svoje mišljenje, ali bez jugoslovenskog. Čovjek izađe, ja ustanem i kažem, ne smija dušo, ovako te moli tvoj tata. Trči, ufati Jugoslovena. Jer to ti je čisti neutralac. Taj nije nigde umešan, nikom ništa ne smeta. Ako sudaš za Jugoslovena, ima da budeš mirna dok ovo sve prođe, a neće duvam. Kad tog časa skočiše moji sinovi koji nemaju stav osim za sebe, za koga da usrećiš tvoje dete? Da daš svoje dete za Jugoslovena. Pa znaš li ti koji je Jugosloven? Taj nema lokaciju. Taj nema ni kuće, ni baštine. Jugosloven nema pokrajinu, a kamoli republik. Jugosloven, to ti je čisti Palestinac. Onda se ona onako streši na meni, kaže, tata, jeli vidiš da meni u ovoj našoj zemlji ne prostaje ništa drugo nego da fatam jedan čisti. Republika Nacija Kosova. Jedino republikanci u ovoj zemlji znaju šta hoće. Na televizor se pojavi Republika Nacija, nikoga ništa ne pitam. Mi će da pobedimo.
Onaj reporter za Štuta kaže, koga da pobedite? Sadašnju situaciju. Mi smo ubacili velike pare da se izgrade neki odnosi na Kosovo, to kod nas ne može da stane kao kod vas. I ovo je samo trenutna kriza što nas hvata i mi će to da prevaziđemo unutrašnjim rezervama. Mi već postižemo izvanredne rezultate u armiji. Za možda više od 10 godina, više od pola regruta u armiji će biti naši. Znači, to je naša armija, buduća je. I na kraju, da ti ovo sve još jednom ponovim, da ne zaboraviš. Ja kažem, nećem da gledam tu reprizu jer vidim ko pričam. Znaš ko pričam? Komšija Ramadan pričam. Jeste. Taj se još pita na Kosovo, zato imamo reprize svaki dan u ovoj zemlji. Ali od toga dana ja se osjećam kao da sam Ramadan. Jer ja sam ga ovde, molim te, tri puta zakružio da me predstavlja. Sad predstavlja šta hoće u ovoj zemlji, mene niko ne predstavlja ništa. I to što mi najteže pada. Jeste. To što mi najteže pada.